Da li ste ikada probali umućene kiflice? Ako niste, obavezno morate. Nema mešanja testa rukama. Sve uradi najobičniji mikser, a kiflice ispadnu savršeno meke i neodoljive. Što bi rekli, meke kao duša. Potrebno je najprej da mleko zagrejete da bude mlako, a zatim u njega da dodate suvi kvasac. Jednu supenu kašiku suvog kvasca, ovo je kesica od 10 grama, a nama treba 7, tako da ću dodati jednu supenu kašiku suvog kvasca, promešati, pa dodati i jednu supenu kašiku šećera. I to ću da stavim na moment sa strane, u principu ne moram, možete sve odmah da koristite, ali ja uvek volim da ostavim kvasac malčice da odstoji, pa makar to bilo i 2-3 minuta. Dok kvasac odstoji, mi ćemo da pripremimo suve sastojke i treba će nam 500 grama brašna, u koje ćemo da dodamo jednu kašičicu soli. Pa sve promešati. Napravit ću malo udubljenje, a zatim sipati kvasac koji je malčice nadošao. Dodajem celu količinu tečnosti. Dodajem i 150 ml ulja, jedno belance i jednu kašičicu sirćeta. Ovo je opciono, ali ja volim da dodam. A sada je potrebno da sve dobro umutite mikserom, nema potrebe da se mesi, samo će vam trebati ovi nastavci. Kao što vidite, testo nisam ni takla, a umutila sam ga, odnosno umesila. Sipat ću preko testa malčice ulja, pa ovako rukom utapkati. I sa ove donje strane možete ga okrenuti. Čisto ovako sa svih strana da bude nauljeno. Veoma je meko i lepljivo, ali kada stavite ovako ulje preko, ono će biti mnogo lakše kasnije da se razlije. Stavljam najlon kesu, a zatim na toplo mesto da naraste, minimalno nekih pola sata, u zavisnosti od toga koliko je toplo kod vas u kući. Ako nemate gde da stavite, možete da uključite rernu na 30 stepeni i da držite u rerni nekih pola sata. I evo, nakon što se testo udvostručilo, posućemo radnu površinu, izvaditi testo. Sada ćemo ga malo samo premesiti. Izuzetno je meko testo. Znači, neverovatno je meko. Malo ću ga samo premesiti ovako. Pogledajte kako je fino. Podelit ćemo ga na 2 dijela. Ovaj deo stavljamo pod najlon, a ovaj deo ćemo da istanjimo. Možete praviti onako pojedinačne kiflice, a možete i na klasičan način. Pobršnjavite testo, pa ga istanjite oklagijom. Ukoliko još uvijek niste, zapratite kanal kako ne biste propustili nove recepte. Uz pomoć sekača za picu ću da isečem kiflice. Možete ih ostaviti prazne, slatke, slane, kako god želite. Ja ih filujem sirom. Jednostavno urolam. Možete ih puniti bilo kojim nadevom, po svom izboru, i super je što ispadne baš dosta kiflica. A pogledajte kakvog ja pomoćnika imam za ove kiflice. Ja ću da loram. Ajde. Ajde. Odlično. Ja sam uspela sve da ih poređam u jedan pleh. Preklopit ćemo ih krpom, pa ostaviti iznad rerne da stoje nekih pola sata. Rernu ćemo umeđu vremenu da uključimo da se greje na 180 stepeni. Umutit ćemo jedno žumance, možete ga razrediti, a ja ću dodati i jednu kafenu kašičicu mleka. Kiflice su odstojale, mazat ćemo ih sada. Pogledajte kako je ovo predivno žuto, jer je u pitanju domaće jaje. Posućemo susamo.
Ubacit ću ih u već zagrenu rernu i peći na 180 stepeni nekih 20, maksimalno 25 minuta. Zatim ću da ih izvadim i prekrijem pamučnom krpom. Pogledajte, ostavila sam malčice da se ohlade, toliko divno mirišu, tako su mekane. Ja ne mogu da vam opišem, jedne od stvarno boljih kiflica koje sam probala. Kada pogledam koliko sam se trudila, a skoro nisam ništa. Znači, ne moram da ih premesim, ne moram da se zezam, ne moram čak i da ih mesim. Veoma sam zadovoljna ovim receptom i verujem da ću ga sigurno često koristiti. A nadam se da će se i vama dopasti. Pogledajte koliko su meke, ukus savršen. Ako vam se dopada recept, obavezno podelite sa svojim prijateljima, ostavite mi neki like, a voljela bih i da mi napišete komentar. Hvala vam na svemu, hvala na gledanju, vidimo se, ćao!